решето. Пред сам край февруара овог лета преступно, док је умирала Мира Алешковић, известни Марчело је објавио роман Абрамовић Кава Сарди. Электрошиптар је мазио децу по трафикама, трафостаница била му је дом, док је одумирала Мира Алешковић, популарни Марчело је објавио роман Кавацки. Из чесама су цурили суви вратови, Добрица Сендвич за экскурзије, док је изумирала Мира Алешковић, легендарни Марчело је објавио роман. Кавасаки, Кавасаки.